smo diskusiju vodili prošle godine. Već se vidi iz prvog kruga da neki ljudi prave akciju i to ne mora da ima veze s kvalitetom. Tako je. Zato treba i mi da imamo. Zato moramo mi da... A da ne budemo podložni lobiranju. Do nekle korektivni faktor, ne potpuno, jer bi anulirali dejstvo publike, ali ne može. Pa sad neko se tu rešio i napravio 1000 glasova... Da, ali svako ko se našao na spisku zaslužuje da se nađe tu, tako da nije da ćemo da pogrešimo mnogo ako ne izbodujemo ove glasove, a ljudi se organizovali i toliko... I to vredi, hoćete da kažete. Sad sam treba da vidimo koliko, da li će oni dobiti duplo od nas? Ne, baš 50, ali... Neka bude 40, 20, 10. I još nešto, da li bi vi se odlučili na vaše legitimno pravo da... Kad napravite uvid u ovo što kaže doktorka, da je neko gazio, lobirao, da napravite uvid i da eventualno na licu mesta reagujete u smislu određivanja finalista, da tako kaže. Ili a priori prihvatate... Ušteno, znači, ona lepo kaže... Koji više glasova su, ostaju u tekstu. E, samo dajte taj odnos, kako mi moramo sad da napravimo kriterijum, kako ćemo smanjimo na 3. Svećite prošle godine kako je bilo? 40, 20, 10. A šta 10? Za treće je rangirano. Prvi ko dobije najviše glasova, dobije 40 poena. Od naroda. Drugi 20, treći 10. Trenutno, kad bi se završilo danas glasanje, 201 ima Zoran Stanković, dobija 40 poena. Tako je. Drugi je po broju glasova Slobodan Rančić, 20. Vidiš na geometrijsku proveru. I treći je sa 77 glasa Zlatko, 10. Pa skupio. Ne samo da dvojica ostaju na spisku. Ne, ne, ostaju oni samo na spisku. Mi možemo svima da damo 20 poena, mi možemo Dejanu Živkoviću svi po 20 poena da damo i onda prođe u širu izgledu. I naši godovi su ključni. Ali znači prva trojica dobijaju... Da, ovi ništa ne dobijaju, ali glasamo za njih. Ali glasa živi. Glasa živi za sve koji se nalaze na... Samo živimo da li je to dobro odnos 40-20-10. Ajde da vidim. Ne sveći se... Dobro, mislim, evo, za diskusiju. Dobro, smanjuš za duplo. Dobro, to može razmišljamo na to deveto. Ali najbolje pravila sada zadamo da ne bude... Ja mislim da to uredu što da. Još nešto, ja bih vas zamolio zbog... Ipak prilike da u sledeće kolo uđu 4, pogledajte koliko ima prosjetnih radnika. Da ostanem, bar malo je mi... Da ima neke dramaturgije. Pa da, ali zato imaš i gde ima 5. Lokalno sam upravo samo će jedan ispasti. Pa i ne imam samo i gotovo da sport takođe. Dobro, možda, evo. Doktori takođe, mislim. Doktori takođe, znači su... Zato što mi nismo toliko predvarili. Pa svuda imaš po 5, osim kod... Što nešto, mislim da ne treba šeriti. Nešto, vrati na 3. Sve na 3. Na 3, vrate, kraj. Pa prosim i radnici. A ti se bojim...